Oho, do not forget to wear headphones. Biće da ima jako puno jumpscare-ova. Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u igricu za koju iskreno prvi put čujem. Samo se misteriozno pojavila u DM-u na Instagramu kao preporuka, a čim sam vidio ime Cursed House, svi znate koliko volim uklete kuće i svašta nešto, jer pratite Scary Bedtime Stories, onda znate da sam morao probati ovu igricu. Ne znam o čemu se radi, ali saznat ćemo, samo da začas bacim oko na kontrole. A klasika. Peek left, peek right. Ok, saznat ćemo igrajuć. Krenimo s igrom, bez previše odugovlačenja. Nadam se da ću se ukakat. Vrlo vjerojatno hoću. Čujemo vrata. Zašto je sve crno? Dobro. Наконец-то я приехал в свой новый дом. Так, смотрю, уже некоторые коробки с вещами мне завезли. Je ovo ruski? Конечно, нет, но лучше сейчас их занести на чердак. What a time. Ovoga, ok, dobro. Move the boxes in the attic. Dobro. Ok, grafika mi se jako sviđa. Ovo jako lijepo izgleda. Dakle, prvi zadatak je moramo odnijeti kutije na tavan. A dom u odličnom sastojanju. Удивительно, что бывший владелец продал его по такой низкой цене. Окей, изненаджен сам, что куча изгледа топ, и изненаджен как какой заправо цена малена. Наравно, знамо за что, jer je cursed house. Ставить ćemo ту, отлично, evo ga. Дай да я мало još снимим ту простор, факат лепо изгледа. Fakat izgleda realistično. Lijepo je, lijepo je. Dobro, trči, trči. Idemo po ostale kutije. Oh god, jel fakat sve moram nosit gore? Tako. Jel mogu pustit kutiju? Ne mogu. Htio bi van. Šta je ovo vani? Samo livada. Oh god. Creepy. Ok. Daj malo da razgledam šta je tu sve. Jesu ovo dinamiti? Svaki put kad vidim ovaj typewriter, sjetim se Resident Evil-a. So iconic. Još samo dvije kutije, ajmo brzo, brzo, brzo. I zadnja. Tak, a вот эту коробку лучше занести в комнату, где я буду работать. Точнее, в мой маленький офис. Ха, bolje staviti u moju sobu gdje ću raditi. Čekaj, gdje ćeš ti radit, Kokić? Otkuda ja znam gdje je tebi soba za rad? A? Jel ovo? A ovo mi izgleda kao radni stol. Ne, dobro. A tu? Ne, tu. A, ok, ovo ima više smisla. Place it here. Ну все, вроде все коробки занес. Sada mogu leći i odmoriti se. Вдохнуть. A gdje ćeš se odmoriti, to ćeš tu? Hoćeš. Ok, ok, za sad mi igrica izgleda cool. Grafika pogotovo. Čim krenu ovi duboki basevi, znate da će biti sranja. Zato ne volim spavat po danu, jer se onda budim po noći. Što происходит? Što случилось с домом? Šta se događa, što se dogodilo s kućom? Što se trebalo dogoditi? Aha. O, a mogu i četiri. Ok, četiri mi je lakše. Nakužim, šta se dogodilo s kućom? Ok, da, izgleda malo kao prljavije, zmazanije. Ne mogu. Ili? Ne, ok. Sused. Dobro bi mi došla vaša pomoć, malo se bojim. Ok, zašto ne mogu van?
О! Что это было? Jesus Christ! Jesus Christ, ljudi moj, naježio sam se od glave do pete, ovo nisam očekivo. Ovo je jako dobra fora. Let's go play in the other room. U ovu? Ne? O. Ne mogu van. U koju bi ti drugu sobu? Ne mogu van. A htio bi van. Jel mogu kroz prozor van? O. Ima li tu šta bitno? Ključ. Okej, okej, evo ključ. Ko je upalio svijeće? Jer sam prilično siguran da ja ne. Откуда здесь взялась эта шкатулка? Odakle ova glazbena kutija? Izgleda da trebam ključ za nju. Je li to ovaj ključ kojeg sam uzeo? A, di je sad ključ? Tu? Vidio sam. I zašto su u odrazu vrata otvorena? Ako su tu zatvorena? Ja idem van. Haha, gore ti ne idem. Gore ne idem, nema šanse. Ja ću malo samo ovo sebi smanjit, jer infarkt ću i onako dobit. Ne volim kad se vrata zatvaraju iza mene. Kasete? Interesantno. Negdje treba biti VCR. Da, vidio sam ga, mislim, malo prije kad smo... Kad smo nosili kutije? Jel se ovo stolica pomaknula sama od sebe? O, šta je ovo, šalica? Dobro. Kupa ona. Zašto su ova vrata zabarikadirana? Oh god, previše pitanja, premalo odgovora. Sapun ne mogu uzet. Ručnik, ništa tu. Ovdje nije ništa bitno. Šta se skriva tu iza? Ne mogu vidjet, to ne lajkam nikako. Zašto su ova vrata zabarikadirana? Oh god. Ormar. Dobro, ormar. Okej, okay. Ovo je samo ormar. Tu nema ničeg strašnog. Jel' tako? Oh. Ovo ne mogu otvoriti. Joj, fuck, ja mislim da moram ići gore. Gore je VCR. Eno ga. Ja ne bi da nešto iskoči. Evo ga. Šta ćemo sad vidjet? The camera is recording. O. Hello? Yeah, it's on. First, I need to find a candle. Moram pronaći svijeću. Ok, ja sam kamerman. Nemoj mi to radit. Ok, to je znači ova soba koja je... To je soba koja je zabarikadirana sada. Dobro. Idemo u Erik. Odnosno na Erik. I moramo pronaći svijeću. A svijeća je...
Gdje? Jel ovo? Ne, ovo je šalica. Tu negdje. Evo ga. Odlično. Šta piše? Go back and place the candle on the floor. Oh god, zašto? Kakve magije se tu izvode? Zatvoriti vrata, zatvoriti vrata. Dobro. Now what? Okej. Šta sad? Šta sad? O, debet! Ohoho, šta je ono bilo, šta je ono bilo, pitam te. Tvoju mać. Shit, it looks like we just lost the lights anyway. I вообще, что за херня? Да, я се питам шта си управо гледао. Так, где-то на чердаке я оставлял коробку с химсветом. Свет от зажигалки. Glow sticks негде на тавану. Мислим да е то оно што сам мало прие коментирао, да су динамити. И то би трало би ту. Ево га. Окей. Нихера себе, сколько их тут. Хоть жопой жуй. Супер, да, как се пале. Г. О! Так, нужно сходить в подвал и включить свет. I need to go to the basement to turn off the lights. Супер, супер! Друга најдража просторија у кући икад. Подрум! Јел ово подрум? О, да, то је подрум. Заправо не знам, али музика ми то говори. Могли сте још већи подрум. Јој. Ојој, али мени овдје срце стаје. Аха, окей. Јел ово? Не! О! Ček, šta? To je to. Meni se čini da je nešto pregorilo. Šta je ovo? Water tank, to ne. Prije nego odemo tamo u onu ružnu prostoriju gdje svijetle nekakve svijeće. Prvo želim istražiti tu sve. Okej. Okay. Ne volim previše ovih prolaza. Ne volim mrak. A šta je tu? O. Odlično, još jedna kazeta. Još jedna kaseta. Interesno, što bude na ovaj raz? Da, ne znam šta ćeš vidjeti, ali ne radujem se. Ovdje nije ništa. O. Daj, prestani više sa jumpscare-ovima! Ne mogu ništa s ovim, ne mogu ništa s ovim, jel tako? Ladice se ne otvaraju. Ja bi van. Penji se. Mislim, da se razumijemo, to, ta neka nakaza koja se pojavi fakat glupo izgleda, šta je ono, Enderman, ovoga. Ali nebin. Ne volim kad naglo iskoči, da mi Pikachu naglo iskoči i usrobi se. Idemo pogledati drugu kazetu. Oh fuck. Gdje sam? Što se događa? What's going on? I don't like this. I need to find the exit from this fucking hell. Meni ovo izgleda kao nastavak podruma gdje još nismo bili. Odlično. Kamo sada? Jel tu zid? Je. Ma da! Ako išta mrzim u igricama, to su ovi labirinti. Jer nemam baš neku sposobnost pamćenja i snalaženja u prostoru. Tako da biti će gubljenja. Is this what I think it is? Jel ovo truplo, leš? Iu. Očito onda moram tamo.
this door. Super! A gdje ćeš naći ključ? Ne! Ne to radit! Dosta je bilo! Dosta je bilo! Jesam ja došao odavdje? Jesam ja došao odavdje? Jesam ja bio tu kod ovog leša? Ne, nisam. Jel kod leša ključ? Molim te reci da je. Jel tu ključ? Fuck, di je ključ? Oću van! Tu? Ne. Ja hodam po lešu. Nadam se da se nećeš probudit. Ali i dalje... Ne znam gdje je ključ. What? Ne mogu tu. Ne, ovo je neki drugi leš. Meni se čini da ovo je neki drugi leš. Nismo mi tu bili. O. Šta? Jesam ja ugasio slučajno kameru? Zašto? Kako si vratim kameru? Šta sam napravio? Baterije ima. Oh god. Okej. Okay. Skužio sam kako to radim. A šta bi to trebalo predstavljati? Ja ne znam. God can't save you. Ah, evo ključ! Ma daj, ajde, je li ovo bilo tu cijelo vrijeme ili šta? Ako je ovo bilo tu cijelo vrijeme, ja ću se ubiti, evo stvarno. Imamo ključ, bježi, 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 bježi. To je to. Это все очень странно. То есть чудно. Окей, moram naći način da provalim u tu sobu. Koja je zabarikadirana. Uvjeren što tam je što-то интересное. Uvjeren sam da je tamo nešto interesantno. Я не помню где. Crowbar, где crowbar? Внимательно оглядеть каждую комнату. I need to search every room in the house. Odlično. Znači sad moramo naći crowbar s kojim ćemo provaliti u onu sobu. I iskreno sumnjam da je tu na tavanu, jer bi to bilo pre easy. Igrica želi da tražim po kući. Sumnjam da je i ovdje. Tu je ta zabarikadirana soba, tu vjerojatno nije. Dolje zapravo nismo uopće istražili. O! Evo ga! Evo ga! Ali kad sam već tu, želim istražiti malo sve prostorije, jer ovdje nisam niti bio. Ok. Oh god. Što dublje u kuću idem, to mi je sve više creepy i odvratna. Zašto ne mogu proći ovuda? Zašto me kuhinja blokira? Ni ovdje ne mogu. Ok. Zatvori se. U redu, imamo crowbar, idemo provaljivati. Jesus. Thank you.
Блять! Да что за хуйня здесь творится? Господине, ja ću zatvorit vrata da mi nešto ne izađe izvana, ali vidim da ti imaš kazetu. Jesi okej? Okay? Ne djeluje okej. Okej. Okay. Idemo gledati kazetu. Super, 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 super. Ohoho. Ča sad, jel to kraj? Ako je ovo kraj, bit ću jako ljut. Ako je ovo kraj, bit ću jako ljut, jer sad me zanima... Gdje je? Di sam? To je nepohoženo na pravdu. To je točno son. Di sam? Okej, znam di sam. Zabarikadirana soba, idemo van, trebamo gledat kazetu. Izađi! Oh god, sve izgleda jako čudno i vrti mi se u glavi. Ajmo gore. Oh wow, doslovno mi se vrti u glavi. I ne mogu trčat. Ajde, stavi kazetu. Hajmo saznati što se dogodilo. Ne? Nema kazete. Ma daj! Ljudi moji, ne znam kako je vama gledati ovo preko mobitela, ako gledate preko mobitela, ali meni preko full screena je, onak, riga mi se. Šta? What the fuck je ovo? Enderman! Vidim ga! Aha, okej. Okay. Mislim, kao spodoma mi fakat nije strašan, ali... Ne volim kad se pojavi niotkud. I u daljini se vidi neko svjetlo. Dobro. A s obzirom na moju brzinu, doćemo do preksutra tamo. Kakvi su to zvukovi? O. Zanima me, jel mogu past dolje? Ne mogu. Kakvi su to zvukovi? Šta sad? A ma da! Ma da! Sad sam u hotelu, šta je ovo? Блядь, когда же это все закончится? Sve je zaključano, nemaš kamo. Ništa, samo trči ravno. Oh, lololo, ne Enderman, ne, ti vrati se u Minecraft. Samo trči, sve je i onako zaključano. Jel je? Je. A tu? I tu? Okej, tu. Ну и пиздец, конечно. А, окей, вратили смо се. Так, узми то. Кассета при мне. А, отлично. Тако. Нужно посмотреть, что на нее записано. Не то, ово. Супер. Идемо сад видеть, что я на казете. Jer от како сам ее узел, ме то занима. Але игрица увек нађе начина да скрене с пута. Окей. Okay. O Bože, kad će sve završiti?
I ja ću se to pitati. Dobro, ovo je zabarikadirana soba. Odje dup! Ne znam jel trebam tu ić, ne mogu, dobro. A tu? Tu je ormar ako se ne varam, ne mogu. Doslovno ne mogu nikamo. Šta da radim, da kroz prozor idem van? Ne mogu. Idem spavat? Ne. TV. Ljudi moji, šta da radim? Ma daj igrica, koji ti je vrag? Aha. Ključ. Ormar? Ne, onda idemo van. Okej. Okay. Kamo sad? Jel bi sad trebao ići? Da, dolje ne mogu. Znači moram na tavan ili... u ovu sobu. Nestao je kompjuter, odlično. Music box je i dalje tu. Okej. Našli smo. Meni su ove glazbene kutice oduvijek bile prejezive i preodvratne. Ova pogotovo. Jadno! Твою мать! Holy shit, I need to get away quickly. Now I see why the former owner sold this haunted house. Haha, sad mu je jasno zašto je prodao ovako jeftino kuću. I želi pobjeći. Ajmo pobjeći. Mislim, žao mi te, svakako si bacio pare. Ali da, slažem se da moraš... van. Только не это. Похоже, выбора у меня нет. Prilično sam siguran da su tu nekad bila vrata za van. Ali ja očito moram pustiti glazbenu kuticu da svira. Ovo će bit vjerojatno kraj. Ovo mi se nimalo ne sviđa. Samo čekam jumpscare, samo čekam. Wait, what? Hello, find me. A gdje da te nađem? Jel to meni vrat slomilo? Ovo je kraj igrice, jel tako? Please, neka bude kraj. A? Bila je to pogreška. I plati za pogrešku. Nema besplatnog ručka. Žao mi je. You cannot have eternal sharpness. Next time think about what you do. Dobro. To je kraj, prešli smo igru. Kratka je bila, šta ovo, pola sata. Mislim da, ovo nije onak full ass game, ovo je neko napravio ovak za foru i iskreno... Evo popis ljudi koji su radili. Svaka čast, osobno promijenio bih čudovište jer mi nimalo nije strašno. Naravno da je strašno da se cimam kad mi skoči onak... ispred mene odjednom, ali vizualno mi čudovište baš nije napeto. Ja bih možda ubacio nekakvu djecu. Svi znamo koliko su djeca jeziva u igricama. To bi ljudi bilo to, nadam se da vam se igrica i sami video sviđaju, tako da nabacite veliki like, pretplatite se na moj kanal i ne zaboravite aktivirati zvonce za obavijesti kako biste bili uvješteni svaki put kad objavim novi video. To je to, gledamo se u idućem videu, a do tad,